mali, mrš sa te gigi, mora svoj gospodin ljuljati. Aj rezgulo date, ajmo. O Bože, moži, ti je to... Ma to. Mali, aj sad ga konja. Aj sad ga konja da se ja tu ljuljam. Ajde. O brate, sad srekao se gigi, sad ovdje uzi, hajde. Sad ćemo vidjeti ko će se gegat na ovoj gegi. Joj, kako se sad fino gegat na ovoj gegi. Joj, sad kad sjedim na ovu gegu, ima da se gegam samo tako. Ama razgul sa te gege, ja ću da se gegam. Razgul kad fino kaže. Uf, je dobro ova gega. Bravo. Bravo. E, ti, da ti. Aj viđaj sad kako je na moj puz dobro, aj majmune jedan, aj ustanak moraš, aj malo viđaj, o jes dobro. Pa normalno da ste očeriti odatle, šta si ti mislio, ha? O, šta je ovo? Šta je ovo malo, jel mogu usta odavde? O, nešto za lipo za moje guzove. Pa normalno majmune da nećeš ustat kad sam te ja zalipio. Zato što si glup, ja idem na nedolu gijegu, ti me očerat na ovo. Pa gdje sad ustani, a ja sad odem na ovu gijegu i na ovoga konja i na ovu puzu. A tebe ovo. Tu ćeš ostati sad 3 dana i 3 noći. Mama! Tata! U pomoć! Ima od nikoga! Ljudi, vidjeli ste da Amir sad sa mnom redovno snima, znači trudi se da snima sa mnom, znači svi koji gledate ovaj video propatite se i na njegov kanal jer je on isto počeo snimet. Imate link dolu u opisu videa ili napišite Amir Lolić, izaći vam nama. Halo, dečki, samo malo da vas nešto pitam. Da nemate možda 5 maraka, trebam ko za glavu, žena, djeca, ko će gladno, nemam para, da im kupim šta da jedu, dajte 5 maraka kad vas molim. Kakvi mali para? Pa nemamo mi para nikako, nemojte udarim pleskom sad ovdje. Jesi to šta ti kolega rekao, haj razgula odavde. Razgula odavde! Nema dečki problema, ja ću razgulta, ja ću vam trebat nek znate. Evo meni dobra ideje, kako ću njima uzeti 5 maraka, joj dobri bicikala, morat ću mahnuti ona bicikla. Na taj način ću da od njih tražiti 5 maraka i on će mi sigurno dati, ima da plaču kukunj. Dečki, dečki, neko vam je ukrao bicikla, ja sam sam vidio nekog odnes, ali nisam ga vidio ovako ko je, hajde požurite. Kruh te stvori, ode moj bicikl. Aj, juče je babi bila penzija i kupo mu da te penzije bicikl. Aj, imate me satare, aj, moj bicikl. Dečki, nemojte plakat, nemojte plakat, ja ću vama pomoći. Ja ću vama naći bicikla, ali onda ću im dat 5 maraka, jel u redu? Mare, evo, mi ćemo te dat 5 maraka, hajde naći naša bicikla. U redu, dečki, evo, ja se vraćam naš koliko. Vi rešite li bako, ja se vratim. Dečki, evo bicikla, 5 maraka, propat ću vam dati ova bicikla. Evo ti kolega, 5 maraka, evo, evo. Eee, vrati bicikla! Hvala, hvala dečki, drugi put, pazite gdje ostavljati bicikla, ima svakvi lopove, jeste me čuli? Kada ste našao ta naša bicikla? A joj, duga to priča, bio neki veliki čovjek lopov, neki savi se tobiran, bio ga ukrao, ja tamo kod njega, rekao, šta je vam ta bicikla, daj nemoj, sad rekao da prođem kroz tebe, rekao da prođem kroz tebe, kaže, nemoj ja od bicikla, i tako meni dao bicikla, ja vam donio. Halal ti pita! I pozdrav svima dragi ljudi, u današnjem videu snimamo, znači ja i Kika, ko će duže biti pod vodom? Idemo da vidimo koji je bolji, koji je jači, moraju Kika? Idemo da vidimo. Idemo da vidimo, hajde. 3. Let's go, koji si broj, ti? Ajde, ne znam ja broj, ja se predstavite, znači najuzbudljivijeg, mali. Aj, nije se mali, Luis. Hajde, mali, hajde, murkore. 3. Vrš laže! Laže, laže, kukunj! Laže, kukunj! Ko laže? Pobjedio! Vara, vara! Pobjedio! Jel je ljude vara? Jeste! Pobjedio! Halal te čurte! Halal ti matanom liku te spojstvo! Taj mali, joj, išao na kakvi penjiz!
stiže, kakav ti je dobro tako. Če ljudi moji vidjeti, čovjek me pobjedio, nema šta. Svaka čast ljudi, vidimo se u idućem videu. Doviđenja! Mama! Mama! Sad si moj, sad će guzom plat. Sad će guzom plat? Vidi ga, grize i čmari! Koliki je čovjek! Hajde, hajde, tri, četiri, sad, hajde! Hajde! Hajde, ovamo se malo, hajde, ti moćka lepo, hajde prej moćka lepo. Hajde, skoči! Stani, puro, o, kruh, te rođe što sve krodi. To je ko milski konj. Donirajte ljudi, donirajte, nemam za cigara. Donirajte, donirajte. Dobre, ne. Hej, sad. Sad. Sad ide, kome je ispunio budala? Ja. Kome je ispunio kukavice? A, budali. Hvala! Gledaj dobro u bicikla, da je ono moj bicikl, ja bio najsretniji. Imam ja ideju kako će onoga čovjeka zezan za ono bicikla. Čičo, bil provadao to biciklo? Molio, si mene došao ovdje zajebavati, otkud tebi pare da ti kupiš biciklo, si normalan? Čičo, ja imam para ko blata, ja ću te dati 100 maraka za to biciklo. 100 maraka dat za ovo biciklo? Hoću materim dat za 100 maraka, daj 100 maraka. Čičo, jesi ti normalan? Ja prvo moram probiti bicikl da vidim kako radi, pa ću ti onda dati 100 maraka. Pošteno, vidiš ti si mal, a pametan. To je vrlo pošteno od tebe. Da, kako ti kupi bicikla, ne znaš ide li bicikla. Aj ti njega probaj i ako bude u redu ti se onda vrati meni 100 maraka i ti vozi bicikl kući, mora? Ma mora, Čiča, ja ću se nama vrati. Čiča, baš je dobro bicikl, nikad bolji poklon nisam dobio. Aj vidimo se. Kaka mali poklon, čemu ti pričaš? Vid, odaš čovjek, vid, čovjek baš pobježe. A kruš te stvori što me mali izradi halal mu kuruz. Što me čovjek izradi, osada ja bez svog bicikla, sad kuć pješce.